Ranije kada smo radili muziku, kada smo bili klijenci, u suštini ja bih napravio celu pesmu, poslao bi tihom, njemu bi se svidjela ili ne bi i... Po suštini, od uvek smo tako pisali pesmu, znači ima Luka koji dolazi sa najviše ideja, on najviše smišlja, to formira i ono, to je čovjek koji radi u studiju, ima sve moje pri ruci i onda kad mu dođe neka ideja, on to formira. Ja sam uglavnom uvek bio lik koji je dobijao finalne produkte demoa mnogo pre, na primjer, Đoleta ili Tihog, zato što se Luka generalno, malo se, da budem iskren, malo se plašio Tihove reakcije kako će to sve da zvuči. I onda sad dođemo mi sa strane, ao brate, ali ovo nije takav utisak, ovo ovdje je ovakav utisak, onakav utisak, i onda mi donosimo neka svoja viđenja, gdje njemu maltene, kako, ne mogu da kažem Kenjo, a mogu da kažem Kenjo. Ja u jednom momentu se toliko vežem za te demo pesme da kada mi krenemo da menjamo određene delove, ja sam toliko vezan za neke te delove sa demoa i jako se teško opraštam od nekih dela koji su zapravo, nisam bio apsolutno realan. A ja sam imao realno veliki strah kada smo počeli da pišemo Bastian, kako će to ispasti, jer taj nedostatak kontrole koju ja inače imam kada krenem sam kod kuće da pišem pesmu, pa mogu da je snimim, pa da čujem sve bezbroj puta, pa promenim ono, ja... E, Bastion je to prva pesma gdje smo kao pokušali kao da aj sada da pokušamo da na probi napravimo pesmu, gdje nije bio taj pristup kao svako sedi kod kuće, svako napiše nešto, pa kao onda odvojeno to dolazimo do toga, spajamo. Međutim, na kraju, kada smo imali tih nekih par ideja koje su nastale na probi iz džemovanja, kada sam došao kući i seo i snimio sve to i pogledao, shvatio sam da bukvalno pred sobom imam jednu od najboljih pesama koje smo ikada uradili. Došli smo, bukvalno smo džemovali, meni je pao neki ritam na pamet, Luka je nakalemio na to brief koji mu je pao u tom trenutku na pamet, to smo malo razradili na probi, on je otišao kući i sklopio to, snimio kao demo verziju. To me je potpuno otklonilo te strahove i u suštini me učinilo veoma srećnim, zato što smo konačno onako više kao jedna zajednica, kao jedan band uradili nešto i shvatili da možemo da se krećemo dalje na taj način. I u suštini kada smo imali celu tu pesmu tako skarabuđenu i gotovu i snimljenu na nekoj demo verziji, onda je po običaju došao Đorđe da nakale mi svoje dodatne ideje i smislio je temicu koja se provlači kroz glavni riff. I zajedno sa time, onaj ceo intro onako, koji je u tom nekom Beatles fazonu. I po mom mišljenju to je dalo pesmi čitavu jednu novu dimenziju i zapravo zaokružilo ono što je sad pesma Bastian.